ona će nam se predstaviti jednom glumačkom tačkom. Ćao. Izvinite što kasnim. Jako sam žurila da stignem u emisiju i jedva sam stigla. Bila sam na svadbi i to još na selu. Ne, nisam se ja udavala. Da li ste nekada videli male slatke devojčice u divnim haljinama kako nose veo mladi? Da, pogodili ste. Ja sam bila mala mlada. Znate kako je bilo uzbudljivo na svadbi? Prvo su po mladu došli mladoženja, dever, kum i ostali svatovi i onda je mladoženja morao pištoljem da puca u jabuku koja je bila skroz na krovu mladine kuće. A onda je dever morao da kupi mladu. Kako su se sama cenkali ko na pijaci. Sva sreća, pa je dever poneo brdo para. A da nije, ne bi ni dobio mladu. A boga mi, bilo i veselo na svadbi. Svi su puno jeli, još više pili i naravno u koli igrali. A na kraju sam čula za neki običaj da sam mladi ukrade cipelu. Jako sam se uplašila da će moje da ukradu, pošto ja jako ličim na mladu. Zato sam pobegla glavom bez obzira. I to si naučila, jel? Opa, poklon, osmeh, šarmantno, što bi rekli naši gledalci. Dobro, si zadovoljna? Jesam. Jesi? Ne znaš koju ćeš ocenu dobiti, ali nije ni važno. Lepo si se zabavljala, pretpostavljam. Hvala. Kaži, Anja, kako je bilo? Bila je super. A moram da ti kažem da imaš mnogo lepo ime, inače. Hvala. Jao, što je ovo bilo dobro. Anjice, preduhovita moja koleginice. Dobro, Anja, hvala ti puno. Dajte još jedan aplauz za Anju, sedi na svoje mesto.